Od sinoć, gospodine Toliću, vaše ekipe su na terenu, naravno, ništa posebno, ali sneg pada, vi radite, to je planom predviđeno. Evo sada, kada razgovaramo negde oko pola 11, kakva je situacija? Pa dobro, ništa posebno, problem je, nije velika količina snega, što je dobro, ali je problem što sneg pada neprestano, što se stalno dodaje neka količina snega i preko ulica gde je već tretirana, preko podloge koja je tretirana solju, tako da se stvara jedan deblji sloj snega koji malo ometa saobraćaj, ali dobro, ništa to nije tako opasno. Ono što nas plaši i što nam pravi najveći problem, to su te niske temperature, i u ovom trenutku je minus 5, minus 6, već temperatura, granična neka temperatura do koje deluje so, najavljuju se temperature od minus 13, 14, pa i minus 17, 18 da u noći između srede i četvrtka, pa ćemo videti kako će biti. Stanje je trenutno dobro, mi smo krenuli juče u nekim predvečer u nekim popodnevnim časovima, možda negde oko 5-6 uveče. Radili su ljudi celu noć, bacili smo dosta soli, plašeći se tih niskih temperatura. Eto, polazimo od toga da veća količina soli će možda delovati na onim nižim temperaturama, tako da smo do sad bacili negde oko 15 tona soli, što je u nekim drugačijim uslovima obično dovoljno za dve intervencije. Trgovi su počišćeni. Dakle, ustavljeni posao po planu, tako? Da, tako je. Non stop su ljudi na terenu, non stop se čisti, jer, kažem, zato što sneg neprestano pada, već posle pola sata je opet podloga pod snegom. Tako da smo i tamo prskali dosta sa kalcijum hloridom, potrošeno i tamo dosta ove tečnosti. Najavljuje se da sada dođe do nekih jačih padavina, negde posle 12 sati. Tako da, eto, gledamo, pratimo, naši ljudi su na terenu. Spremna je mehanizacija. Mehanizacija spremna, radi. Radili u toku noći, kažem, još od juče. Svi radnici, dakle, sve slobodne radnike koje imamo su na ulicama, svi kapaciteti. Da li bi trebalo skrenuti pažnju, recimo, sada smo ovde ispred radnje, dućana, ipak... Vidite kako je počišćeno. Da treba i to da se uradi. To su stare priče. Odluka lokalne skupštine je da svako čisti ispred svojih radnji, da komunalac tretira ono što je na prostorima gde nema lokala, gde nema kuća i javne površine, trgove i ulice, a da ovo čiste vlasnici zgrada, odnosno vlasnici lokala, a i vlasnici zgrada oko zgrada. Retko ko je to uradio. Eto, kad hodamo i kad... Čisto jedno posticanje da ne bi inspekcije intervenisala. Da, kad razmišljamo o tome, možda je tako, kada ima i neka količina snega, možda je izgodnije za pešačenje. Vidjet ćemo, dok ne dođe do poledice, stanje je super. Vidjet ćemo kad dođu te niske temperature, mi ćemo verovatno predveče, sada će proći opet naši kamioni da pročiste ulice, da ovo što ima ovako rastopljeno, da taj sloj sklone, da ulice budu potpuno čiste. Sa koliko vozila radite? Pa ćemo verovatno u predvečerje da opet bacimo so, dalje će to delovati, najavljuje se temperatura od minus 8. Vidjet ćemo, nama su na terenu 6 vozila, 2 kamiona, ULT, SKIP, ova nova mašina, specijalna, ova višenamenska, Bobke, dakle sve je tu. I borimo se, ono što trebamo ponoviti opet po stoti put, oprez i za vozači i za pešake, izbjegavati, ako je moguće, automobile i kretanje po ovom kijametu. To će trajati do nekog sutra, predveče ili preko sutra, da se suzdržimo tih nekoliko dana i bit će sve u redu.